Partizan samo gubi, ali očigledno ta suprotna strana to ne prihvata. Kao što vidite, nismo odgovarali ni na kakve medijske natpise, ovih dana je bila jedna prljava kampanja, počeo od toga da meni mešaju porodicu o to, da li mi je sestra bila u klubu ili nije bila u klubu, više neću čutati na to, ni ja, ni klub. Oštro ćemo zvratiti na svaku prozivku. Ovo danas vidjeli ste i sami, ovo je velika sramota. Koliko su davno u svim novinama, evo otprilike nekolicinu vas znam, tražili skupštinu, nisu pojavili, ja pitan zašto. Oni će kažu sporna, ne znam ovo, ne znam ono, nisu došli ni jedan sastanak pravne komisije koja je dogovoren, došao je jedan predstavnik na kraju, gospodin Veljić, na kraju se to nije ni održalo, apsolutno nemaju želje da se održi skupština, apsolutno verovatno njim odgovara ova situacija, Partizan će se stabilizuje, bitno je da nastavimo dalje i bitno je da u subotu pobedimo dalje. Hoće vidjeli saopštenje? Nisam upućen u to, pa recite mi ako treba neki detalj da izgledam. Ta strana nagoveštava da će pravnim sredstvima dobro znači da više neće da se pojavlja na skupštini, mi ćemo zakazati skupštinu, ljudi koji danas nisu bili prisutni, a sigurno bi došli, to je, koliko ja znam, 6-orica, tako da skupština će se održati forum, možda vrlo brzo, vidjet ćemo. Da ne bi ostalo na glasinama, za nas novinari ovde je ostala na nivou enigme, prisustvo Gordana Petrića danas na prijavnici. Petrić je došao, sačekao je da krene skupština, nije krenula, otišao je, rekao je koji forum, doći će, nije bio forum. Znači, ako sam dobro razumeo, neće biti više kontakta sa tom drugom stranom ili ćete insistirati na tom nekom pismu i dogovorima razgovora? Mi smo uvek otvoreni. Naravno da nemamo na to pravo, mi smo uvek spremni za dijalog, samo što narednih meseci do dijaloga nije ni došlo, njihovi predstavnici apsolutno nisu pravili ni jedan na dijalog. Šta kaže statut kluba, kada možemo najranije ili najkasnije očekivati novu skupštinu? Ja mislim da statut kluba nemojte me držati za reč, pitaćete to profesora, mislim pošto je odlaganje da treba da se zakaže novo roku od 30 dana, a da se održi u roku 6 meseci. Nisam još jedno pitanje, ako Fudbalski savez Srbije bude insistirao na tom nekom novom sastanku ili dogovoru, mi ćemo se uvijek odozvati. Vi znate da po statutu Saveza Srbije, po znacima navoda, vama preti uvođenje privremenih mera? To ćete opet kažem profesora, mislim da to nije tako, ali gledali smo kako mogućnost, tako da mislim da je nismo pravo, ali pitaćete profesora. Nisam ulazio u detalje, tako da to pitanje bi molio. Šta vam je teže, da u skupštini fali jedan čovjek ili da su za ostatku jedan gol na derbiju? Volio bi da pobedimo na derbiju i volio bi da smo danas imali 33, nego 55 ljudi. Znači 33 ljudi, to niko ne bi slavio da je neko pobedio. Ja sam volio da danas bude ovde 60 ljudi, pobedi koji ima više glasova, da se iz toga rukuju i da se nastavi dalje. Ne mogu da kažem da me razočaraju ljudi koji nisu došli, ljudi koji nisu došli, bili su stvarno sprečeni fizički da dođu, kao što znate, vidim da već neki mediji znaju, neki ljudi su u bolnici, neki ljudi su van države, jednostavno ljudi nisu mogli fizički da prisustuju, a mi nismo htjeli da se služimo više ovlašćenjima, baš iz razloga opozicije, da su danas došli, ne bi trebalo ovlašćenja, međutim, očigledno oni nemaju nameru da se možda podrži. I gospodinu Milutina Šoškića i o njegovom insistiranju da umesto njega bude kooptiran njegov sin? Nije to insistiranje, njegov sin radi u klubu, znači Milutin Šoškić je iz Bora, bivših futbolera, legendi, zaposlenih u klubu, znači njegov sin je ušao na osnovu toga, on je insistirao da podnese ostavku zato što je jako bolestan, naravno, vjerovatno ne znate, je bilo organizovani davanje krvi pre neki dan za Šoškića, insistirao je dao ostavku, sin radi u klubu i jednostavno videli smo za shodno da izaberamo njega. Imate li vi neki drugi termin, osim da je nelogično da se bivši predsjednik kluba ne pojavi na skupštini i da učestvuje u radu, samim tim što u tački dnevnog reda mora podnesi izveštaj o radu? To ćete pitati više predsjednika zašto se nije pojavio. Bila je tačka, bio je dogovor da dođe, bio je dogovor da
podnese izvešta, ja sam bio s njim na telefonu, čovjek se nije pojavio, to je pitanje za njega. Kao i za svakog ostalog ko se nije pojavio. Hvala. Hvala.